Nama ljudima je nezamislivo da možemo da budemo ok bez obzira na sve. Ali to je ono što je istina, da mi ljudi možemo da budemo ok bez obzira na sve. I da kada vidimo, promjena je već tu. Isto kao što nije moguće biti u vodi, a ostati suh, tako nije moguće vidjeti ovo na što mi ukazujemo, a isto tako u tom trenutku misliti da stvari rade nekako drugačije. Još jedna stvar mi sad sam video o ovome što je Pavel rekao. Mi često mislimo da naš strah dolazi od nečega. Kao strah od te praznine, ili strah od mraka, ili strah od bilo čega. Strah ne može da se ništa drugo da stvori osjećaj straha, se misao, bojim se misao, strah. Osjećanje strah i misao straha su neodvojivi. Jedino je to ta veza, nema druge veze. Nema nešto da izaziva strah u nama. Ili nešto da pokreće strah. Ako nema misli strah, nema ni osjećanja straha. Ako nema te misli, nema tog osjećanja. To je jedino ono što mi osjećamo. Naša sopstvena misao. Ne nešto drugo što vidimo, pa to da mislimo čak. Nego misao strah. Jedino tuga misao kreira osjećanje tuge. Ili oblikuje osjećanje tuge. Ne može neka druga misao da osjećanje tuge, nego misao tuge. Mi često živimo kao da nešto, stalno nam nešto stvara neka osjećanje, tako nam se jurimo onako krug neki. Ali jedini način da mi osjetimo strah je da imamo misao straha, ništa drugo. Da imamo misao strah. Jedini način da osjetimo strah. Nema nikakvog uslova, nema nikakvog, kako da kažem, uzroka ili drugog nekog uzroka. Sem tog. To je tako jednostavno. Daleko jednostavnije nego što zamišljam. Mogu samo onda da sumiram. Onda ti si rekao da mi u stvari stvaramo svoje iskustvo i misli samo dolaze i prolaze i ako se mi za njih ne vezujemo, ona će samo proći i doći će neka druga misao. I to je u stvari to. Dobro. Je li to to? Da vi to u stvari pričate 2 dana. Pavel, nešto bi želeo da ispričam. Pavel, nešto bi želeo da ispričam što bi možda moglo da pomogne. Ono što sam ja video prije par godina. Evo, ovako bi ja to objasnio. Tu promjenu koja dovodi do viđenja. Evo ovako. Zamisli, Pavel, da si u sobi koja je apsolutno mračna soba. I imaš jednu malu bateriju i sve što ima je ta baterija. U jednoj mračnoj sobi imaš bateriju i s tom baterijom gdje usmeriš, toliko vidiš. Pomakneš malo bateriju u ćošak i vidiš stolicu. Tamo gdje usmjeriš snop svoje baterije, to je što vidiš. Vidiš taj snop baterije ti isto kao intelekt. I da usmjeriš taj snop svoje baterije, toliko vidiš. I onda dođe Radomir u sobu i kaže: Pavel, gdje si, Pavel? Kaže Pavel: evo tu sam. Kaže: ma gdje si ti, u mraku si, ne vidim te. I Pavel uzme svoju bateriju i pokušava mene naći i ne može me naći. I ja dođem i jednostavno upalim svetlo. I kaže Pavel: Bog te mazo, a ja cijeli život s ovom baterijom po toj sobi.
Nisam uopšte ni znao da se svetlo može upaliti. I ja kažem, Pavel, pa ja sam isto 35 godina u toj istoj sobi imao samo bateriju. I tamo gdje usmerim svoju bateriju, to vidim. I onda dođe život i upali mi svetlo. Čovječe, znaš što sam ja mislio? Ma ja nisam mislio da je to moguće. I onda sam vidio sve u sobi. Nikad mi više nije palo na pamet zašto ja to vidim, zašto ja to ne vidim. Znao sam da ne vidim zato što ne vidim. A kad vidiš, onda vidiš. Dok ne vidiš, ne znaš. Naš intelekt je kao baterijica u mraku i tamo gdje usmeriš, toliko vidiš. Koliko ti je snop svetlosti širok, toliko vidiš. A nikad ne vidiš celu sobu dok neko ne upali svetlo. Znaš šta, Pavelo? Jednostavno možeš da odeš do šaltera i da upališ svetlo. Vjerujem mi da to tako izgleda kada vidiš. Ne znam da li bi polako mogli privoditi semenu na kraju. Nedelja je. Vjerovatno imate... Samo da kažem još nešto, Pavel. Kažem, sve se to može reći u par minuta, nego mnogo smo konformisti, pa onako volimo da to odužimo. Nemoj Pavel u dve rečenice. Nećemo odmah da prihvatimo. Što stavljaš to u dve rečenice? Pa daj malo da pričam. Ma nemoj toliko da gnjaviš. A nemoj tu proširenu rečenicu. Daj neku jednostavnu. Jednostavnost, Pavel. Pa ne. Molim te, nemoj više da sumiraš. Odlično. Možemo polako da neko želi možda nešto da kaže za, evo zblokirat ćemo sve, možda neko želi nešto da kaže za kraj. Hvala. Hvala puno na ovome. Hvala vama što ste bili ova 2 dana s nama, što smo se družili zajedno, što smo podelili ovo iskustvo. Kao što sam napisao poruku na Facebooku, imamo video snimak oba dana, imamo audio MP3 zapis oba dana. Znači, bit će na YouTube kanalu našem, bit će dostupan, moćemo da pogledamo šta se reklo, moćemo da pogledamo samo kraj i vidimo šta je Pavel rekao na kraju. Ali čekaj, ti onda samo hoćeš da kažeš da smo mi sami kreatori svoga iskustva i da je to to. Apsolutno. To govorimo pa da. Pavel ima uvid. Ali šta ću sada da radim? Mislim, da se pozivati. Kako ću sada živim, čovječe? Bole me glava od smeka, čovječe. To je samo misao. Pavel, dobro mi bilo da napišeš neku rečenicu. Neki blog da napišeš na Facebook. Pavel piše knjigu, ima samo korice. Knjiga ima korice. Dve rečenice. Najduža je ime i prezime autora. Naslov knjige, to ti je to. I nemoj više da me gnjaviš. Nemoj da to piliš.
to ti je 2 dana. A Pavel, to ti pričamo 2 dana. Moram se malo jasnije. Što Vesko odmah ne reče to, Bog te mazo, imam posao. Čekao sam zadnji trenutak. Evo, Pavel, svi te volimo. Volim i ja vas, što reći. To je vrlo poznata u Srbiji. Volim je vas. Možda jedan prethodnik imao uvid. Ovo je likovito sve. Majke, meni se stomakovnik. Ovo je lik. Meh je lik. Super je da se možemo dobro ismijati ljudskom prirodi ljudskog iskustva. Joga smeha. Da. Super. Šta da vam kažemo još? Evo, samo da kažem da će biti od srede još one konsultacije koje inače idu u centru tamo gdje smo držali ili preko Skype-a. Vesko 93 je moja adresa, pa možemo se sredom od 5 do 7. Isto tako, ko nije zakazao svoje 2 besplatne konsultacije, može to da napravi. Možete, razgovor nije dug, sastoji se od 2 rečenice. Tako da uzmite si 5 minuta za konzultaciju ili samo poslušajte kraj ovoga seminara. Tako da imat ćete snimak ovog seminara, samo... Ima ovo da naplaćujem. Ej, Pavel, ja te naplaćujem već godinama. Znaš da bi se naplatilo, ne moraš samo 5 minuta, moraš malo razvući. Moraš minute nabaciti na to. Naplaćujem po sekundi. Po sekundi, da. Imam osjećaj da će biti još jedan centar za 3 principa od Pavela negdje uskoro. Ej, želim da kažem ovo što si ti rekao, Pavel. George Pransky je ispričao pred 700 ljudi što si ti ispričao. On je rekao ovako: kada sam se prvi put vratio od Sydney Banksa, došao mi je klijent kojem ja sam godinu dana radio s njim. Ja mu kažem, više ne možemo raditi ovako kako radim. Više ti ne mogu pričati ono što sam ti pričao. A kaže njemu klijent, pa dobro, kaže George, šta ćeš mi pričati? Kaže, znaš, naše ljudsko iskustvo radi iznutra prema vani i mi živimo osjećajima svojih misli. I kaže njemu klijent, i to ti je to. A on kaže, da, nemam ništa drugo. I kaže George, a ja stvarno nisam imao ništa drugo nisam znao. I to sam mu, kaže, naplatio. I kaže mu je klijent da mu je to pomoglo. Tako da... Dobro, a zamisli koliko ćeš imati klijenata, svakih 5 minuta novi klijent puta 8 sati. Dobro. Izvrsno. Radomir, ovo tvoje se zove 3 Principles Unlimited, a Pavelovo se zove 3 principa Instant. To. A znaš da je izdata knjiga Instant Motivation? Instant Motivation je izdala jedna gospođa koja je bila mentor na našem kursu, koja ima
i duboko razumevanje. I švedski je poznata, napisala je knjigu Instant Motivation, Chantal Byrne se zove. Napisala je Instant Motivation zato što je motivacija stvarno ugrađena, zato što je stvarno pitanje sekunde kada se to može vidjeti. I stvarno ovo što je Pavel rekao, naša psihologija može da se svede u 2 rečenice i pitanje je da li mi to vidimo ili da li je nerazumevanje da stvari rade nekako drugčije još uvijek prisutno i kad otklonimo nerazumevanje, kao kad oblaci se otklone i vidite sunce. Ne prži možda tako jako još uvijek, ali greje malo kao izdaleka. Tako da želim vam sve najbolje za ovaj vikend. Da vam kažemo još, pratite vesti. Ja mislim da ja i Vesko, nismo vam rekli još da ja i Vesko planiramo jednogodišnju edukaciju u 10. i 11. mjesecu. Ne znamo šta će ispasti od toga. Još se dogovaramo šta da napravimo. Da li će ljudi biti zainteresovani, nemamo pojma. Još pričamo o tome, znači pričamo o 3 principa TV, pričamo o toj edukaciji, pričamo o seminarima. Nešto će valjda od toga ispasti. Obavestit ćemo sve na našoj stranici. Pazi, Pavel, mi ti 5 minuta treba da rastegnemo na cijelu godinu. Da, Pavel, zamisli to. Koliko bi koštao ta edukacija i to? Pa, s obzirom da je to godinu dana, Pavel, druže moj, pa ti računaj sekunde koliko se tu. Za mene po godini. A kad ovo po sekundi. Ali tebe sigurno nećemo pozvati, jer ti jak budeš otkrio odmah 2 rečenice, ko će doći na kuću? Da, mene ćete za kraj. Tebe zadnji vikend kao specijalni gost. Rezime! Ako niste čuli, sad će praviti. Ja onda samo onako 2 rečenice i instant prosvetljenje i gotovo. Dobre, ljudi, sve najbolje vam želimo. Ako ima nešto neko da kaže za kraj. Ja mislim da bi bilo lijepo tako malo da se među sobom povežemo, da možemo da se posjetimo i... Ja to bi bilo lijepo, da. Ne čekamo samo na Vesta i tebe da nas okupiš, nego da... Vidite sa mnom. Može, pa ako neko ima neku ideju da napravi... Možemo svi da razmenimo mailove, da svi napišemo u jedan pa da svima pošaljemo cirkularno ili nešto. Može, i ako neko ima neku ideju da napravi neki online meeting, da napravi intervju preko Skype-a, da napravi preko Google+, da napravi neki meeting, da pozove mene, Veska. Sljedeći webinar koji budemo planirali bit će vjerovatno moj partner iz Londona i pozvat ćemo sve, imat ćemo znači mog partnera koji će pričati o 3 principa i ja ću prevoditi, tako da ako neko ima neku drugu ideju da pozove mene, Veska ili bilo kog drugog na da budemo gosti, da pričamo o nečemu, slobodno, može to da uradi. Ili Pavela, da, znači, možemo, nije frka, možemo sve da organizujemo. Meni je bilo super, ne znam kako vama, ja sam uživao. I baš Rejhana je blokirana, ne znam da li nešto želi reći. Evo, sad sam je odblokirao. Ako neko još nešto želi reći, prije nego što odemo. Sve vas volim. Odlično je bilo, ja sam uživala i puno vam hvala. Super, onda sve najbolje vam želimo. Volimo vas. Hvala. Sve najbolje. Poslaćemo svima snimak ovog webinara, seminara, pa vidjet ćemo šta će ispasti iz toga. Sve vam najbolje želim, puno sreće, zdravlja, ljubavi, radosti. A šta da vam želim, nešto što već imate? Bolje neki Ferrari da vam zaželim, crveni. Sve najbolje vam želim, puno pozdrava. Pozdrav svima.